Korona nas je naučila da je u prednosti bio onaj ko je mogao da ode na selo. A šta ako je dedovina ostala u parlogu? Vreme je da je obnovite i uredite. Prijavite se za novi serijal RTS-a Moja dedovina i mi ćemo vam u svemu pomoći. Od štale da nastane ostava i nova prostorija. Pošaljite zanimljivu priču o svojim precima, spremite se za ozbiljan rad i svima javite da vaša dedovina nije na prodaju.